rekao. Nisam znao da će ovako da bude. Jesam ti ja rekao, čim sam video da su došli metalci u zgradu, znao sam da će ovako da bude. Brate, nisam znao da će stalno ovo da radi. Ma oni to stalno rade, oni su metalci, čitav život ovako u krug ili napred nazad s krvavim prstima gore kod đavo. Ja znam jednog od njih, onaj mali Torbica. On ćale moj krajišnik, kad god mu ćale donese janje, on mu otkine glavu, otkine mu želudac, otkine mu srce, pravi neke obrede tamo kod njega u sobi, pršti krv, ćale ne sme da uđe, pizdi ćale. Užava. Ovo muzika. Ma kurat. Ovo muzika. Ma kakva. Znači ovo zvuči kao da šmirglaš čivavu, ja ne znam koji demon ovo voli da čuje. Eno ih na terasi iznali ceo bend svira. Matori, juče ja u liftu sjednim od njih, izlazim iz lifta, okrećem se, on vrišti, gledam šta se dešava, njemu lift mu zaglavio kosu. On vrišti, ja vrištim, vrišti, komšinica, svi gledaju, ne znam šta da radi. Ja se sinoć se vraćam kada na jedan od njih Norvežanin noktom, onim dugačkim, potključava onu bravu, a ugradili smo senzor za interfon, sve smo ugradili. Ja s njima ulazim u lift, ceo bend oko mene, oko me okružili. Rekao, dobro, drugari, rekao, na koji sprat, kaže on, 666. Rekao, druže moj, kosa ti jako, nema da. To, nego ima potkrovlje. Kaže on, potkrovlje onda, satansko. Ja rekao, dobro, idemo. Ja ih svaki dan čujem. Ja ih svaki dan čujem kad prolaze kroz hodnik. Oni njihovim Martinama idu u hordama, oni uvek idu u nekim hordama, nikad ne idu sami, idu u Martinama, trese se zgrada, Umprofor se useli u zgradu. Jer njima treba para. Šta? Para, jer im treba razumijem zelenaše, da im oni pozajme pare, znam ja ovu ekipu, i onda kad im oni daju pare, oni neće imati da vrate, pa onda nekim seku tamo kose i neki šutiraju po zgradu. Dobro, to je jako. Pa šta da radi? Šta da radi? Ajde da im bacimo beli luk na terasu. Ma ja sam bacio prikolicu belog luka, eno, pojeli sve ovaj jedan gurnu bubanj umjesto jastuka. Nemo šta da radi više, eno i zdravi Komirolju Petrović ima 200 godina da žive, 200 godina da me urnišu. Ja ne mogu toliko da živim, brate. Šta ćemo da radim? Ne znam šta da radim, razmišljam sad i ja. Čekaj, šta da radim, čekaj, znam. Aha, daj mi marker, gdje je marker? Daj, može. Zvi, čekaj. Aha. Au! Gle sad. Ajoj, to ćeš odrediš. Bit sad ovo, odnesem im ovo. Čekaj sam napišem metal, đavo na ćirilici, on isto mrze ćirilicu. Ova zvijezda okrenuta, to ono priziva, i krst, ali ne ovaj, nego mora biti na opačke. I šta će sad kod njih? Kod njih. Dam ovo, ne puste. Moraš se kamuflirati. Daj, ajde, vidimo šta. Može. Beži ovo. Stavljaj periku. Dobro. Smo ovo od Borko dlake uzeli, jesu? Jeste. Ona žena mu prodala. Može sad. Malo požuri, ako nastave ovako, bubna opna odoše. Ajde. Ajde. Može. Čekaj. Je li dobro? Da te štiti. Šampan. Jedan trasu da im prebacimo ovo negdje. Komšije moje đavolje, komšije! Evo jedan CD-ić, evo. On mi je dao drugu, on je student meteorologije, super, hvala, joj, ali glasno, uf. Paj sad kad puste. Eto vam ga đavo. E, đavolu se rogovi stavim. Opet miritiš, a? Pa valjda će biti. Valjda se neće navući na ipčeta.